Brendiranje na LinkedInu. Šta je LinkedIn? LinkedIn je jednostavno platforma putem Facebooka i ostalih društvenih mreža koja je za poslovne ljude. Znači, za ljude koji prave neki biznis, za ljude koji traže posao, za ljude koji traže radnike, za ovde jako velike kompanije, recimo, traže ljude koji će raditi za njih. Mora zamolim Miljanu da ne šuška više, jer stvarno se čuje. Vidite notifikacije. Evo, sad ćemo recimo da stavimo ovde na home i sad ću vam pokazati ovde mog prijatelja David Gonda. David svaki dan ili svaki drugi dan postuje na LinkedIn i na taj način uz pomoć nekog malog kratkog SEO-a on dolazi do svojih klijenata. Kao što vidite ovde on ima 2702 followera na LinkedInu. Neka mu je conversion rate, pa samo njih 20 ili 10 odavde je dovoljno da on zaradi recimo $10.000 mesečno. Tako da, eto, sami izračunajte i onda preispitajte sebe da li je vredno napraviti LinkedIn i voditi LinkedIn ili ne. Nemam ništa da kažem.